Dragi moji, dobro mi došli. Ako vam se dopadne novi video, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. U ovome je tajna kako da održite petunije da snažno i neumorno cvetaju tokom cele sezone. Prava tajna uspešnog uzgoja petunija je u tome da znate kako da ih podstaknete da snažno cvetaju sve do jeseni. Petunije su jedne od najpopularnijih cvetnih jednogodišnjih biljaka. Dostupne su u skoro beskrajnom izboru živih nijansi i boja. Više vole sunčane pozicije nego senku. Petunije mogu da se sade u vrtu i saksijama, a najlepše su u visećim korpama. Jedan od glavnih nedostataka kod uzgoja petunija je pokušaj da se održi snažno cvetanje tokom cele sezone. U proleće su petunije pune energije i života i prikrivene ogromnom količinom cvetova. U stvari, petunije u ranoj sezoni često cvetaju toliko jako da je ponekad teško videti njihovo lišće. Međutim, nakon tih prvih ciklusa cvetanja stvari se menjaju. Do početka leta petunije često mogu da počnu da usporavaju cikluse cvetanja. Sredinom do kasnog leta mnogi biljke petunije jedva da cvetaju. Iako ih dobro negujete i imaju dovoljno đubriva, vode i svetlosti, one ne cvetaju iz sledećeg razloga. Ako ne uklanjate precvetale cvetove, petunije neće nastaviti da cvetaju. Međutim, nije dovoljno da uklonite samo precvetao i uveo cvet. Morate ukloniti kompletnu glavicu semena i stabljiku ispod nje. Petunije koriste ogromnu količinu energije da rastu i proizvode cveće, toliko da mogu da iscrpe tlo hranljivim materijama u kratkom roku. Iako redovna prihrana pomaže cvetanju, veoma je važno da vaše biljke ne troše energiju. Biljka petunije šalje energiju da izraste stabljika i da se proizvede cvet. Kada se cvet formira, on šalje još više snage da pomogne da se cvet otvori u prelep cvet. A kada se cvet otvori, nastavit će da šalje energiju u tom istom cvetu kako bi mu pomogao da ostane jak i svetao. Kada cvet precveta, biljka će osloboditi još više energije tom istom cvetu u pokušaju da ga izleči. Zatim biljka nastavlja da troši sve više hranljivih materija da bi stvorila glavicu semena na stabljici cveta. Onog trenutka kad iz biljke uklonite cvet koji bledi i glavu sa semenom, gubitak energije prestaje. A kada biljka prestane da pokušava da popravi stare cvetove i formira glavice semena, njena pažnja će se vratiti na pokretanje više cvetova. Jedna od najvećih grešaka koje mnogi prave je ukloniti samo cvet, a ostaviti seme. A sve dok glava semena ostaje, biljka će joj slati energiju. Precvetali cvet sa petunije skidate upravo ovde kao što vidite na slici. Skidate i deo stabljike ispod čašice sa semenom. Samo na ovaj način sprečavate trošenje svih hranljivih materija na stari cvet. Ovim postupkom sprečavate da vaše petunije postanu preterano duge i vretenaste. Ako na leto vaše petunije postanu tanke i vretenaste, vreme je da ih orežete. Orezivanjem ćete podmladiti njihov ukupan rast, celu biljku i potencijal cvetanja. A najbolje od svega kod orezivanja je što nije potrebno mnogo vremena da se one oporave i ponovo procvetaju u punom sjaju. Uzmite oštre makaze kojom orezujete živu ogradu. Uklonite sve dugačke vretenaste stabljike i oblikujte biljku nazad na visinu od 15 do 20 cm od zemlje. Nakon orezivanja nanesite tečno đubrivo za cvetnice sa većim sadržajem fosfora i kalijuma nego azota.
To će još više podstaći snažno cvetanje. Inače, petunije prihranjujte svakih 15 dana tečnim đubrivom za cvetnice. Azot je potreban dok biljka ne formira svoje stabljike i listove, a kasnije se dodaje više kalijuma i fosfora. U vodu za zalivanje dodajte pomalo cimeta. Jednom u 15 dana stavite u litar vode po 1 kap povidon joda. Lagano zalijte u same ivice saksija i to će podstaći cvetanje još više. Povidon jod i cimet čuvaju petunije od gljivičnih bolesti.